Ne, to je ono što se desilo. U stvari, svi smo krivi, ali najviše ona. Očigledno je da su moji učenici pod uticajem vaše čarolije. I imam nameru da iznesem ovo pred školski odbor. U redu. Sigurna sam da će biti veoma zainteresovani da čuju o čarobnim učenicima koji imaju krila. O, i portalima u druge dimenzije. I ne zaboravite da im kažete o psu koji govori. Jer to nikad neće uništiti tvoj ugled. Znam da ove igre prijateljstva nisu bile onakve kakve smo očekivali, ali zbog svega što smo upravo prošli, mislim da je pošteno da nas sve proglasim pobednicima.